kako je ovo sumorno i... Znači, smara me ovo vreme, ubija me. Kaže, znaš, vrućina, kako, šta ćeš? Ma šta ću, bre, pustim klijemu i zdravo. Vozim najnormalnije, a ovo je pakao. Sve je usporeno, saobraćaj je usporen. A ne taj Bože. Najgore je to što napolju je hladno, ti uključiš grejanje, još rano ujutru, a bre kako da te ne lomi, lomi te 100%. Ali ajde, to nije sada bitno u ovoj temi. Baš mi malo preposlao kum sliku, evo vidite je na naslovnoj thumbnail. Šta se dešava? Išao je i sa prikolice je spao led. Prsla šoferka. E, i to se često dešava, nego eto sad imao sam sliku pa mogu i da vam to pokažem. Sećate se onog mog videa kada sam se vratio u Lalić. Ja sam se peo na prikolicu i čistio led. Mnogi su to i rekli da ne znam, budala, vamo, tamo, rizikujem itd. itd. Pa jeste da rizikujem, da. Ali to je tvoja prikolica. Tvoj sneg, tvoj led, sve tvoje na njoj. Padne iz lupa nečiji auto ili evo kao kumu kamion, šta ćemo onda? Ja kapiram, sve će to da se reši, osiguranje, vamo tamo. Ali on je sad na putu sa izlupanom šoferkom. Ljudi, vi morate da skinete sneg i led sa prekolice. A ne samo da očistite šoferku kao što je većina njih, ali i ajde, na autu to i nije opasno, nema problema. Padne iz lupa i vi ste krivi 100%. Bolje odvojite jedno 15-20 minuta da možete da izađete, da očistite sve to što treba i onda opušteno idete na put. Šta znam, ja sam tako od uvek radio, radit ću i sad. Jer opet ne želim da neko nedužan strada. Ne znam koja je procedura, to mi se lično meni nije desilo, ali ako neko zna, neka kaže. Ali nema tu šta. Taj sigurno nije stao. Daj Bože da uopšte on i zna. Ali verovatno se mora pozvati policija, pa onda oni prave zapisnik, osiguranje naplaćuje štetu. To jest osiguranje plaća štetu. Samo je pitanje kad. Ni to se ne zna. Zaustaviš. Nešto sigurno, nije bez veze, mislim po ovom snegu.
je bio savjet kolegama koji će tek da krenu voziti, a i koji voze, a nemaju naviku da čiste. Neću da vas nerviram, ali očistite kamion i prikolicu, nemojte nekome da napravite štetu bez veze. Ništa, vidimo se u sljedećem. Zapratite kanal, bacite neki lajkić i vidimo se. Ćao ljudi.